Poštovani prijatelji, želim pre svega sve da vas pozdravim ovde iz opštine Medveđa, zaboravljene i ostavljene od strane aktuelne vlasti. Evo, danas se nalazimo ovde na jednom od centralnih trgova u Medveđi i razgovaramo sa građanima Medveđe suočeni sa nekoliko neverovatnih i katastrofalnih činjenica. Pre svega, kada smo ovde prošli put bili, imali smo priliku da se sastanemo u kancelariji opštinske organizacije Srpskog pokreta Dveri u Medveđi, ali ovoga puta to ne možemo, zato što je kancelarija obijena, stvari oduzete i praktično zabranjen politički rad Srpskom pokretu Dveri ovde u Medveđi. Zato smo danas ovde na centralnom trgu i razgovaramo sa građanima Medveđe u ovakvim uslovima. Druga informacija koju želim da vam prenesem jeste da ovde 4 godine praktično nije došao ni jedan predstavnik centralne republičke vlasti iz Beograda, niti njih očito uopšte interesuje Medveđa. Ovde su građani izuzetno zabrinuti zbog ovog u poslednje vreme učestalog pominjanja Medveđe u kontekstu nekakve Preševske doline u vezi sa Preševom i Bujanovcem kao potencijalnim opštinama koje bi po nekakvom razgraničenju koje pominje predsednik Srbije Aleksandar Vučić mogli pripasti opet nekakvom takozvanom nezavisnom Kosovu, drugoj albanskoj državi na Balkanu. Prosto je neverovatno da neko uopšte može da pomisli da trguje delom svoje teritorije i možete misliti kako se osjećaju ovi ljudi ovde, građani Medveđe, pa i Preševa i Bujanovca, da uopšte čuju takve vesti da neko može trgovati njihovim državnim statusom. Da li su oni danas biti u Srbiji, a sutra u nekakvom takozvanom nezavisnom Kosovu. To se posebno dramatično osjeća ovde u Medveđi, koje je pre svega toliko daleko od Preševa i Bujanovca, nikakve veze nema ni sa kakvom Preševskom dolinom i u tom smislu se zaista osjeća jedna velika zabrinutost kod građana Medveđe kako je uopšte došlo do takvih informacija i razmišljanja i najava da može doći do tako katastrofalnih rešenja za državu Srbiju. Osjetio sam potrebu, naravno, i kao narodni poslanik i kao predsednik Srpskog pokreta Dveri da iznova posetim Medveđu i da ukažem na sve ove probleme koji tište ove ljude ovde, a koji nemaju gde uopšte da istaknu svoje probleme. Srpski pokret Dveri u više navrata kroz poslanička pitanja u Domu Narodne skupštine pokretao neke važne teme za ovu ovde oblast. Recimo temu kako se izdaju lažne lične karte i lažna državljanstva nepostojećim praktično stanovnicima Medveđe albanskog porekla koji se ovde žele praktično na taj način uvesti u birački spisak kako bi se menjala struktura biračkog spiska, a možda u budućnosti i onda neka vlast u Medveđi. Ovde nas u ostalom očekuju izbori iduće godine na lokalnom nivou i to postaje jedna veoma važna i bitna tema. Ovde je izuzetno važna i bitna tema zašto je država Srbija zaboravila svoju Medveđu. Gde je ovde podrška privrednom i ekonomskom razvoju, gde selu i poljoprivredi, gde je uopšte jedna inicijativa da opština Medveđa može normalno da funkcioniše, a ne da bude zaboravljena i ostavljena od strane republičke vlasti. I ono što je ovde posebno dramatično i želim u ime svih ovih ljudi ovde da prenesem i stav Srpskog pokreta Dveri, a to je da opština Medveđa ne treba da bude u nikakvom koordinacionom centru vlade Republike Srbije za Preševo, Bujanovac i Medveđu. Ona zaista nema ni geografski, ni politički, ni na bilo koji drugi način veze sa Preševom i sa Bujanovcom i zato ćemo mi kao Srpski pokret Dveri zatražiti da Medveđa bude izuzeta iz tog i takozvanog koordinacionog centra vlade Republike Srbije za opštine Preševo, Bujanovac i Medveđu. I ono što želim na kraju da kažem i mislim da govorim u ime svih ovih ljudi ovde koji se ne predaju, koji su istinska opozicija aktuelnoj vlasti, kako na republičkom, tako i ovde na lokalnom nivou u Skupštini opštine Medveđa. Želim da iskažem svima njima jedno izuzetno poštovanje za njihovu hrabrost, za njihovo dostojanstvo, za njihovu brigu o građanima Medveđe. Oni su ljudi koji se ne plaše, oni su ljudi koji smeju javno i otvoreno da kažu ono što misle i moja je najmanja moguća obaveza bila da danas budemo ovde sa njima, da Srpski pokret Dveri i njegovi najviši funkcioneri redovno dolaze u Medveđu, da u Narodnoj skupštini pokrećemo teme koje su bitne za građane ove opštine i da ih ne zaboravimo. Ako ih je vlast zaboravila, mi iz opozicije, a posebno mi iz Srpskog pokreta Dveri, nikako ne smemo da ih zaboravimo i moramo na delu da pokažemo da brinemo o svakom delu naše otadžbine, a rekao bih u ovo poslednje vreme, ponajviše upravo o ovom delu naše otadžbine, Medveđi, Bujanovcu i Preševu,
koji se pominju u tako katastrofalnom kontekstu pripajanja nekoj drugoj državi. Ovde sam da bi pre svega čitavoj srpskoj javnosti poslao jasnu poruku da je za nas iz Srpskog pokreta Dveri, a verujem i za svakog građanina Srbije koji se smatra patriotom, nezamislivo i nedopustivo da neko može da trguje delom naše državne teritorije. Bilo da je to Kosovo i Metohija, bilo da je to opštine Medveđa, Preševo i Bujanovac ili bilo koji drugi deo države Srbije. Zato, poštovani građani Medveđe pre svega, ali i opština Bujanovac i Preševo, verujte da u Srpskom pokretu Dveri imate i saradnika i saveznika za sve ono što su vaše važne teme i možete nam se uvek obratiti, a mi vam stojimo na usluzi da budemo zajedno sa vama u svim onim problemima i rešavanju tih problema sa kojima ste danas suočeni. Hvala svima koji su me ovde dočekali u Medveđi, hvala svima koji se ne plaše aktuelne vlasti na republičkom i lokalnom nivou i nastavljamo dalje zajedničkim snagama da se borimo za opštinu Medveđa i za njen bolji status u sopstvenoj državi Srbiji.